Danas od 9 do 16 časova u tehničkoj školi u Ivanjici održava se akcija dobrovoljnog davanja krvi. Doktorka Dragana Vukićević-Ristić ispred Instituta za transfuziju krvi kaže da akcija za sada protiče po planu, da su očekivanja da se odazove oko 70 ljudi. Na akcijama u Ivanjici uvek se prikupi značajan broj jedinica krvi, pa su organizatori veoma zadovoljni, ističe doktorka. Današnju akciju započeli smo u 9 časova, u Ivanjici smo do 16. Lepo je započela akcija, dobar je odziv, zadovoljni smo. Inače, moram reći da smo u Ivanjici uvek zadovoljni ovim odzivom građana, da zaista radimo uspešne akcije. Bilo ovde u školi ili u našem transfuziju mobilu, na vašem trgu, uvek su akcije dobre i uvek dođemo do nekog broja koji je i očekivan. Što se tiče same današnje akcije, još ne možemo da kažemo, bukvalno još nekih 5 sati ćemo raditi, ali ide, lepo ide akcija. Čini mi se bit će uspešna. Mi očekujemo nekih 70-ak ljudi da dođe, da se odazove. Do sada je prošlo nešto više od 20, pa vidjet ćemo. Znači idemo ka tom broju.